krevet, meni je drugačija je to priča se, bra. Stilot. Ajmo spojeni kreveti, bitno mi je da imam dva kreveta, da ima više prostora, da je ne smetam. Ajmo, to ti priči, ja kažem. Jer svi možemo da riješimo probleme, jedina ne može ono da riješi. Ne znaš, a? Nema goveđa ta, brate. Ta. Ne, ja. Ode u najvećim govnima. Govnima, ja tako funkcionim. Ako neko se izraći svoju guzicu, e da vam. Jer svi može da se... Šta će ovdje ovo? Svi rješavaju problem. Svi rešavaju problem, samo ga je ti jedina ne rešavaš. Šta će ovo ovdje pitam? Pa, vjerovatno zato što je bilo neđe gdje ne treba da bude. Razumiješ, svi rešavaju problem, samo ga ti jedina ne rešavaš. Ne možeš ti da postupaš sa mnom. Vidi, znaš šta mene nervira i izluđuje? To što ti nemaš, ne cijeniš ono što imaš. Ne cijeniš, vjeruj mi, jer ja ne mogu dalje od ovoga što radim i za nas, ne za tebe, da ne kažem za tebe, ne mogu dalje od ovoga što radim za nas, jer ne znam šta treba da uradim da ja budem mensur tvojih snova. Kako su to tvoji momci i snova? Ja sam rekla izbajke. Da si ti to svakako. Objasni mi, razumiješ? Ne veruješ, to nije moj problem. Pa nije, ne vjerujem, nego ne možeš da mi se bahatiš, da se ponašaš, da udaraš, da ne znam ja. To nema potrebe da radiš. A onda ne provociraš. Jer ja tebi, ne znam, postoji li način na koji ja tebi treba da dokažem da ti ne možeš to da radiš. Nemoj da me provociraš. Treba da te uzmem, da te bacim 3 metra da letiš, jel to? A ne to treba. Bi ti bilo poslednje. Pa ja ti pitam, treba li to da uradim da bi ti dokazao? To bi ti bilo poslednje. Pa naravno da ne treba, nego te pitam da li treba to da uradim da bi, da bi ti nešto dokazao. Pa da ti je moj odgovor, ja sam da bi ti to bilo poslednje. Kapiraš? Nema sa mnom poslednje, ne poslednje. Vi, slušaj, ja kad budem nešto radio, mene boli kurac za poslednje, kod mene nema poslednje. Poslednji su mnogo jači i poslednji po poslednje, razumiješ? Pusti ti mene te fore, poslednje. Okay. Razumije, nego ti pričam, pokaži poštovanje, nemoj da pokažeš drskost, bahatost i tako neke stvari konstantno da težiš ka tome. Kad me provociraš, ne mogu da se slušiš. Ja tebe nisam provocirao jutros. Ja se kunem sad u sve što imam da te nisam riječ jednu rekao. Da ste lijepo, sad si mi isprovocirao svači. Da sam te lijepo probudio, da sam te lijepo probudio, da smo lijepo krenuli sve, a da si ti ta koja pokušava bahati se, luduje, ne znam ni ja, šta hoćeš od mene, kakav da budem, ja ne mogu bolje od ovoga, izvini, ali ja ne kradem, meni izvini, ne ja ne radim ništa po svaku cijenu, meni izvini, ne ja tako funkcionišem. Meni bolje ne treba. Ja nisam ti što misliš džiber. Da mi treba bolje, ja nisam džiber. Izvoli. Ja džiber nisam. Ili ćeš me poštovat, ili ćeš poštovat mene i uvažavat me. Poštovat i uvažavat me kao što ja tebe i poštujem i uvažavam. Razumiješ? A ti ne pokazuješ. Ti poštuješ mene kroz postupke koje ti govori. Nemoj da gledaš ove, nemoj da gledaš ove. Ne. Nemoj s muškarcima ovo, nemoj s muškarcima ono. Ti to poštuješ. I ja stojim pri tome da ti to poštuješ. Ali je li to svo poštovanje? I te kako je tebe. Je li to svo poštovanje? To nije svo poštovanje. Tvoje poštovanje i ponašanje prema meni, nemoj to da zaboraviš, razumiješ? Neko, kao prema nekom koji je stariji, koji ti sve daje u smislu ljubavi i tako sledeće. I pažnje i svega. 24 sata sam sa tobom, sa drugom svojim, na primjer, nisam 24 sata. Razumiješ? Tako i potencijeram na tome. Ja ti pričam kako sam ja, kako ja osjećam. Ja sam samo želela da se mi malo opustimo u odnosu, da ti imaš slobodno vremena. Samo me reci od čega se ja to perem. Evo, molim te, reci mi od čega se ja to perem i kako ja to želim sebe. Moraš da shvatiš da ja imam ljude. Moraš da shvatiš da ja... Ali samo želiš da budeš u centru pažnje. Mene boli kurac, ja sam tebe vukao da ne vičam u dvorište, ti vičeš. Prvo, kad ja kažem dođu mamima, da dođeš tamo i da čutiš i da slušaš, da se raspravljaš sa mnom kad imamo problem. A ne da ti meni okreneš leđe i da ideš. Ne, vidi, zbog mene nećeš skakat ni odakud, zbog mene nećeš bježat ni odakud, nećeš praviti probleme zbog mene. Što da radiš? Ma neću ja da radim, ja ti pričam ono što je činjenica. Slušaj, evo sad ti kažem jednu stvar. Nemoj ti meni da govoriš činjenice, ja ti pričam o činjenicama. Evo sad ti kažem jednu stvar. Kapiraš? Zapamti, kad sam ti zadnji put bilo šta rekao. Ne moraš da mi pričaš ništa, nije nikakav problem, ne interesuje me, niti ja tebi pričam i ti meni pričaš. Moram, ne zanimam. Ali pokaži poštovanje prema nekome ko ti ukazuje poštovanje i daje ti sve. Od čega se ja to perem? Moraš da shvatiš jednu jedinu stvar. Da sam ja sam najjači i u smislu ovdje funkcionisanja. Ja nemam od čega da se perem.
Znam. Ja nemam od čega da se perem. Znam. Niti me to zanima. Niti ja, niti sam ja, ne znam ja ko i šta da bi se ja od nečeg prao. Ja nemam od čega da se perem. Znam. Tako da to, pereš se od ovoga, od noga, od mene, od meme. Ja ne znam šta ti to znaš što ja ne znam da se ja, od čega se ja perem. Nažalost, to je problem. Činjenice ja su da ti... Što ja o tebi ništa ne znam. Pa od mene, šta to ima što da se zna o meni? Što većina u kući znaju neke stvari o tebi, a ja ne znam. A čini, ko zna, šta znaju ja o meni? A ja tebi sve pričam. Znaju li šta znaju to o meni? Sada pričam u krevetu ili pred svima, ja ti pričam. O meni nema ko šta da zna, a da je to nešto loše. Pa ne kažem da li je loše, ja nikom, dobra, ja nikom nisam ništa uradio, ja nikom, ja ništa, ja, ni, ja ne, ne znam ni ja šta to, to ne ra, ja ništa ne radim, mene ne interesuje niko drugi ništa. Drugi su znali, svataš. Ja ne znam, ali okej. Okay. Da si htjela, znala bi. Koliko sam sve što puta. Te zanima. Pa ja ne mogu da te pitam nešto što ti je možda bolna tema ili ne. A šta? A dobro, zašto to, te, to, to ne mijenja pa naš dobro, odnos? Pa dobro, ali to većina zna, naravno da ne mijenja, ali ti o meni sve znaš. Vidi, ja pričam samo o stvarima koje se dešavaju u našem odnosu. Kad sam ja kriv, kad te ja psujem, ja te psujem. Kad ja ljubomorišem, ja ljubomorišem. Kad se ja posjetivam, posjetivam, kad sam ja takav. I za sve ali, to Milica kriva. Ali mensur je takav, ali ja sam Milica... takav. Pa dobro. Ja sam ljubomoran, ja sam posesivan, ja sam težak, ja sam to. To sam ja. Ja priznajem da sam to. A šta ja treba da priznam? Ja sam priznajem da... Šta ja to moram da priznam nešto što nisam, a da tebi prija? A da li ja treba da priznam da sam bolestan? Kao što ti kažeš bolesniku? Da. Ne, ja nisam bolestan. Okej. Ne, ja nisam bolestan. Živ si, zdrav si, nisi bolestan. Pitajte vi sebe jeste li vi bolesni jer ja nisam bolestan. Okej. Razumiješ? Nemam razloga da budem bolestan. Okej. Ne možeš da se ponašaš. Milion ti jedan put govorim. Ja ne raskidam s tobom svaki minut, svaki sekund. I ne bježim od razgovora sa tobom, ni rasprave sa tobom, kako ti kažeš. Nije s tobom. Ja idem da sad, neću više da se raspravljam. Ja da bežim od rasprave, nikad u životu ne bi imali raspravu i ne bi postao jedan klip. Ja, pa pusti mi klipove, zaboli me kurac za klipove. Ja raspravljam pa da li, to što raspravljam s tobom. Raspravu. I za pitanje i za klipove, za sve mene boli kurac. Ja pričam s tobom zato što se meni priča i zato što ja imam problem s tobom. Ne pričam s tobom da bi gledaoci čuli šta ja pričam s tobom i da bi neko čuo treći. Mene to ne zanima, druže, moraš da znaš. Tri sata nadrka na mene, posle klipa ili posle videa? Ne, nikad u životu. Moraš da shvatiš samo kad napraviš neko sranje, nelogično, ja sam tada ljut na tebe, kao i sad. Znači, ne možeš ti da mi je mjesečnica. Danas mi je, druže, ti mene izluđuješ tako što, ajde, nije bitno, otiša si te, pa baš si danas našla, piješ kao da nemaš kao, aj pokričaš njom, ispričaš problem pola sata, razumiješ, a ne da ti tako boli kurac, mene to vrijeđa. Ne boli mene. Mene to vrijeđa. Ne boli to tvoje, mene, zabolje me uvo, me vrijeđa. Ništa više. I mene to... Jer to je nepoštovanje. Ovo da, sve manje više... Ja kažem tri kapira. Stvari, to je to. Pa posna se i pričaš što se mene tiče, vidi koliko im tri stvari... Tri stvari, da mi kažeš tri stvari. Ja ti pričam i šta se vrijeđa. Desilo. Šta te vrijeđa? Evo da čujem opet, po milioniti put. Dobro? Da te mrazim. Dobro? Da te ne poštujem. Dobro? I da ne mogu da te podnesem. A ti mi reci kako me voliš, kako me poštuješ i kako me podnosiš. Ti vrlo dobro znaš to. Evo sad ja to ako sve griješim, a ti mi reci kako je. Jasno da te volim, onda bre. Ne, nego objasni. Možeš, evo sad ti kažem. Evo objasni mi. Izvoli, evo sad ti kažem. Objasni mi. Ne raskidam, kažem ti. Objasni mi. Nemoj pogrešno shvatiš jer shvataš kako ti želiš. Pa ne shvatam činjenicu, shvatam onoga ko jeste. Ne možeš ti meni da dođeš sa 17 godina tako stabilna, a, plakala si kao pičkica za nekim tu djevojčicama od momaka, ovamo namo. Lagala si me milion i jedan put i ti si kao stabilna djevojka koja će momku od 25, samo malo, samo malo da završim. Ne želim da završiš jer me ne zanima šta ćeš da kažeš, evo sad ti kažem. To je, vidiš, to je ono što jer ti radiš. Jer pričaš gluposti, a ja gluposti ne želim glupo. Da slušam naravno. A nisu gluposti, vjeruj mi pa da nisu gluposti. Vjeruj mi da nisu gluposti. Sama si se sebi upetljala i sama se nisam sebe... Nisam se ja upetljala. Pa jesi, sama se sebi petljaš u svoje laži. Ne, u moje laži, opet ti pričaš nešto što nije, jel? A? Ja ti kažem da se ti petljaš u neke svoje laži. U koje laži se ja petljam? Kao što se upetljala i kao si se... Joj, daj bre, molim te, nemoj da, nemoj da praviš od mene najgoru po 100 puta. Ti si fascinant. Ne, pa boli mene, pa nije meni u interesu da mi djevojka bude loša. Pa vidim što ti nije. To je s tobom, jesi ti normalna djevojka. Ti se baviš previše ovim projektom, razumiješ? I previše si razmišljala o tome da budeš najbolje ili najgora. Mene za to boli, razumiješ, kurac. Ako ja sam ovakav kakav sam, kome se sviđam, sviđam, kome se ne sviđam, ne interesuje me. Okay. Razumiješ?
O tome se radi. Pa ja da želim svima da se smirim. O tome se radi. I da me boli, da me ne boli kurac. Ja bi naravno jeste bila mirna, tiha, povučena, koja nema ni jednu svađu sa tobom. Super. Tako ne sa mnom. Doviđenja, prijatno. Super. Jesi meni rekla ako ti budeš bio, ako budeš ovo radio, ako budeš ono radio, nećemo biti zajedno, meni takav momak ne treba, meni ovo ne treba. Sjećaš li se te priče? Da. Sjećaš li se šta si ti uradila momku i šamarala si ga, udarala si ga pesnicama i nogama? Bolje ja nego ti. A bolje ja nego ti. A čekaj, ja ne mogu da radim te stvari. A, ti mnogo na gori način da... Čekaj, čekaj, a čekaj, ti to sad brineš za mene. Ne, nego si ti rekla, ja ne volim takve... Ja sam ti prva rekla da bi zbog toga neću, jer bi ti prvi otišao odavde. Yes. Ne bi prošlo, ne bi te pustili ne da odspavaš, nego bi odmah stigla diskvalifikacija. Kod me, ja to ne radim. Pa nemoj da radim. Ali sam rekao tebi. Ja moje pare. Ali si ti rekla meni da... da ali si ti meni rekla da si... Ali si ti meni rekla, ovo si ti meni rekla. Ti si meni rekla, ja... Ne podnosim muškarce. Ne volim takve naravno, muškarce, ne volim takve. Naravno, okay, ne voliš, muškarac, ja ne radim. A muškarac ti biješ. Koji to radi može sutra i mene da bije. Ti biješ druge, a ti biješ druge, udaraš mene, a ja to na primjer ne radim. Naravno. Pa čekaj, kako, što si kontradiktorna tako? Ne, pa ti ja radiš stvari koje ne želeš da radi neki, neko tvoj. Ne. Pa čekaj, ne mogu da pa čuj, ne možeš da radim. Ja ne radim zato što ja neću radi sebe. Pa inače ja kad radim, ja radim i radim ga s posljedicama, kapiraš? Okej. Okay. Ili ga ne radim? Okej, okay, onda radi, ali nemoj da bude da si zbog mene. Ja ga ne radim, kapiraš? Pa nemoj te fore, nemoj da bude zbog tebe, zamisli da ti momak vrati. Šta bi onda bilo? Okej, okay, to je naša. Zamisli da ti vrati momak. Pa ja treba da ga pustim da gledam kako te neko udara ovdje, jel? Jel to treba da pustim? Ja bi njemu vratila. Tvoja bahatost nema granicu, to mora, okay, pomiri se s tim. Tebi je strastvenije da piješ kafu nego da dođeš kod mene posle 15 minuta. Kunem se u sve živo, to je tako. To je tako. Izađi, ako kunem ti se ja u sve živo da hoću da izađeš i da ne želim da te gledam sad. To mene ne... Kunem se ja u sve živo da ne želim da te gledam. Pa što nisi došla kod mene? Kunem se u sve živo da ne želim da te gledam. Ti si otišla, rekla si, odim da pijem kafu. Ne želim da te gledam. Idi, nema veze, nije problem nikakav, druže. Nikakav problem da Bog da poginuo nije. Naravno da treba da ideš da piješ kafu. Ali ti treba da, druže, piješ kafu, uživaš, a ja te čekam u pub. Razumiješ? Ja te čekam u pub, ti piješ kafu i uživa. E, to je ona Milica mala, bezobrazna, bahata, nevaspitana. To je ta mala djevojčica koja je bezobrazna, bahata i nevaspitana. Ali doće moment, zapamti sa što ti govorim. Doće moment, vjeruj mi, neprijatno će ti biti. Kidat ćeš se ovako, a znaš kad će to biti? Biće kad shvatiš šta gubiš i kako gubiš, na koji način gubiš, razumiješ? A možda ni tad neće biti zato što ti nisi svjesna toga. Nina, pjevaj, mene ne možeš da isprovociraš ti. Mene provociraš tvojim, ti me izlučuješ me zapravo tim nepoštovanjem prema tebi. Ti očigledno zaslužuješ čovjeka koji tebe ne poštuje i ti nekog ne poštuješ. Ti voliš kad se neko jebe sa strane, kad voliš kad se varaju, kad se ljube sa... Ti voliš te stvari, ti si možda takva. Ali ja to ne mogu, ja to, na primjer, ti mi to nećeš meni možda da kažeš, kapiraš? Ne znam što treba ja da uradim. Ti mi danas na mjesec dana, ja na 3 mjeseca treba da se svađam sa tobom. Čekaj, ti hoćeš da završim kad sam kočio? A ne nego našta lir, ma ne, ne, mene ne. Zauzeto je! Bubice tamo. Koje bubice? Daj mi samo odzati bateriju. Šta ja hoću da završim? Ja da hoću s tobom da završim, djevojko. Evo, upravo to sad radiš. Ne, ne, mene to ne zanima. Ma ne, evo, vidiš, na primjer, tvoje ponašanje. To si po Kruševcu, po ulici možda naučila da radiš, razumiješ? To sa mnom nemoj da radiš. Meni da bacaš te, pa nećeš. Možeš da radiš. Pa neka budi da je sa ulice. Pa izaćeš sa nulom, prije pa svega. Ponašaš se kao uličar. Pa neka izađe. To nema potrebe da radiš. E se ponašam kao uličarka? Ajde, odjebi od mene. Ajde, odjebi. Evo sad ja kažem. Odjebi. Ja kažem da... Odjebi od mene! Sad ti ne ja kažem. Da urlaš, ja te čujem obično. Ja ti kažem, nemoj to da radiš. Nemoj da počnem da pričam ono što ne mislim. Nemoj da se ponašaš tako ružno, jer to je ružno po nemoj da tebe. Pričam, da i zbog nemoj tebe, da pričam ono što ne mislim. Mene. Nemoj da me dovodiš do toga. Evo, ja ti ja zadnji put kažem. Ja ne pričam ništa što ne mislim u našoj ako raspravi. Smatraš da sam sa ulice, ne, da kažem, sam kloša... Nemoj da se ponašaš kao uličarka. Ako to smatraš, izvoli, vidiš kako se otvara garderober i izaći. Razumiješ, vidim kako se otvara garderober e, tako i neću da izađem. Pa dobro, i onda ne ćemo želim onda? Da te slušam. Evo, upravo ću da se... Razumiješ? Isključujem. Shvataš? O tome se radi što ja, da sam htio s tobom da završim, davno bi ja završio s tobom, razumiješ? Tako. Da sam htio. I sad bi to uradio. Izvolim. I mnogo puta sam mogao to uradim, da uradim. Ali to nije... To nije pravo rješenje. Ja pokušavam da se izborim da nešto bude malo drugačije, razumiješ? Borim se. Ti znaš kakav sam ja. To je poenta. A što, ali ja ne znam kakva si ti. Kako ti kažeš, ti mene ne poznaješ, ja tebe poznajem.
ti si našla sada slažeš garderober, nemam problema, slaži ga, a ja da nisam, da sam u pub bio, ti bi sad slagala garderober, savršeno bi te bolio kurac, gdje sam ja i koji je dan danas i šta je danas? On ima sve te površne gene. Razumije, a nemoj posle ovako da se ponašaš, pa kad mi dođeš u krevet, da dođeš bebo moja, ljubi me, grli me. Jer ti to radiš, kapiraš, sa strane ovako glumiš mangu pa pjevaš, a posle dođeš u krevet. Jer vidiš sad koja je razlika u ovome, ja se kidam, a tebe kurac zabolje, razumiješ? O tome se radi. Dobro, izbrisat ćeš broj, polako, nema veze. Dobro, okej. To ti radiš, razumiješ? To ti radiš. I onda govoriš, mene ja pravim od tebe nešto što ti nisi. Ne, ti si to. Jer se da, ti tako ponašaš. Jer ne se... želim da te psujem, ne želim da te... Ma vežem. Nema razloga ti mene ajde, da psuješ. Ti radiš radila, još goru stvar. Ajde sad. Čim te provociraš? Pusti me. Eto, pokušam da izgledam. Ne možeš sa mnom. Nećeš sa mnom tako.